dobrodošli u jedan novi video. Nalazimo se u Crvenoj crkvi u restoranu Etno selo Banatski raj i dobili smo specijalan poziv da dođemo da snimimo nešto u njihovom restoranu, a to je ponuda Nedeljni ručak, tako da ostanite uz video, zapratite kanal i lajkujte, podelite, šerujte, tako da ne znam šta da vam kažem, u principu trebali bi da znate da u ovoj ponudi Nedeljnog ručka se nalazi po ceni od 1000 i ja mislim 100 dinara, se nalazi super inflajž meso, pohovano meso i svašta nešto, ali najbolje da ostanete uz video i da vidite o čemu se radi. Inače, trenutno se održava u Beloj crkvi karneval, ja mislim mimoze ili kako već, probat ćemo da uhvatimo nekog ko će moći o tome da nam nešto više ispriča. Tako da, budite tu. I, inače, sa nama je Denči. Da. Javi se da te čuju. Ćao. I mi smo krenuli. Čekaj da vidite majicu. Onaj ko nije video, da vidi. Da. Ajmo. Ja sam ovde videla jedan voz. Si videla vozić? Pa da. Naravno. Ja mislim da vi možete da vidite ovu lepotu i prirodu. I znači, ovdje ima jako puno lasta. Znači, možete da vidite ovdje ima vozić. I ima svašta nešto ovdje. Da, mislim, da, prošli put kad smo bili, nije ga bilo. Sad ga ima. Da. Vozić? Da, evo. Baš je lijep. Jel da? Bela crkva, ovo dolazi iz Bele crkve, ovde valjda. Da. Pa trebalo bi. Ovde ima, ja mislim, 4-5 mesta, možda sedna. Ajmo, idemo do gore. Ima. Thank you.
Dobra supa? Jeste. Supa, prva liga? Da, ajem se znojim zato što sam malo pre bila napolje, ajem se znojim zato što... Ajde malo promeši tom kašikicom da je vidimo kakva je. Prava domaća. Jel da? Pa da. I ja bih rekao. Ali teško se malo hvati u rezanu. Nena bila napolju pa je sad malo znojao. Jel da, Nena? Išla sam... Ima dole svašta, ima životinje, ima bagare, guske, dve guske u stvari, mislim dva fauna, jedna velika, ona, ja, magare, ima li oni svinčići, kako, ne znam kako se to zove. Ne znam. Ne znam ni ja, su mnogo slatki. Ho, evo, stigla nam supa. Da. Sad možemo da ručkamo. Šta kažeš, Nenče, dobro? Dobre. Jeste? Jeste. Jel vruća? Jeste, bola mi. Jeste vruća. Slušamo tamburaše i jedemo supić. I jedemo. Ja posle supe idem malo napolje. Pa napolje? Pa da. Okej. I evo nas, sjeli smo da jedemo. Supica je spugla. Nena se ne vidi, ali... Nena je iza kamere, Nena, klopa. Tako je. Ajmo da probamo ovu supicu. A se zato čujem? Da, čuješ se, da. Pa iskreno, supica. Prava, prirodna ona, domaća supa. Da, samo ja nikako ne mogu da uvatim rezance.
domaća supa, pravo? Da, jedino što me sad malkić nervira. Ne mogu nikako da uhvatim takve rezance. Nikako, neće. Da, iskreno jako lepa domaća, topla je. Odlično je. Meni pija zato što... Ovo vam je preporuka za... da dođete i da probate domaću pravu supicu, rimflež i sve što ide u to. Da. Da, ovo je... Domaća supa, da, pravo. Da. Nije nedelja, ali eto, nedeljni ručak. Pa nije, subota je. Da. Prva liga. Da. Ovo je preporuka. Ručko je. Ja sam baš gladna. Znači, supa je. Ne znam da li može kamera da vidi. Ajde, probat ćemo da vidi. Ja mislim da može da se vidi, a ovo je pravo. Jesi jela skoro ovakvu supu? Jeli, Neno? Nije ni blizu onakva kako sam ja mislila, zato što pretposto sam jela ovako slično. A nije ista. Ne, ovo je odlična supa. Da. Ali isti su rezanci. Da, ovo je jako dobro. Da, nadam se da vam se dopala muzika. I bilo je ekstra. Jako je lepa supa. Odlično je. A što je najsmešnije bilo? Jedan uđe bukvalno u blatu, a drugi uđe u vodu. Ko? Pa svinja ta mala. Svinja? Da, jedno uđe u blatu i jedno u vodu. Ja nisam znala da svinje vole da se kupaju. Pa vole, da. A jedna ne bi volili. Da, jedna svinja velika nije ustajala od kad smo došli bukvalno iz blata. Inače, nisam vam rekao da ono vino što sam snimao i ono piće, tamo što je izloženo, da je to njihov proizvod, ono gore piće, rakija, što je vidite. Tako da, kad dođete u Banatski raj, možete popijeti i domaću rakiju, ali neku specijalnu. Pitat ćemo posle, pa ću vam reći. Stiglo nam je meso, rimfleži, crveni sos, ovo mora vidjeti. Izgleda vrhunski. Ajmo da promo. Si uzela viljuškicu? Jesam, naravno. Šta tada, ti secka? Pa... Ili umeš sama? Nožić nisam uzela, ali bolje da mi ti secka. E, vidiš, ovo meso je bilo u supi. I zato je tako supa bila lepa. A... Malo umočiš u taj sosić. Meni je malo neobičan sos. Sladak? Da. A baš je lepo. Kao sladak, slano i tako nešto.
Odličan je. Znači, ovo je stvarno dobro. Ne znam šta da kažem. Sad ga repice. Krompir je skuvan, mekan, lep, fin. A meso, gledajte ovo meso. Znači, da vam pokažem. Samo se razlista ovako. Znači, uopšte ne mora da se seče, koliko je lepo skuvano. Sada ovde ima malo junećih, ja mislim. Je li lepo? Ovo je kao nešto i neki kečap, ja ne znam šta je. Nije kečap, to je sos crveni, onaj starinski rađeni. To je nekada davno se tako pravilo, sad to retko ko pravi. Zato je meni neobično. Dragi prijatelji, ovo vam je preporuka. Ovo se kako neno zove? Nedeljni ručak. Jeste, nedeljni ručak. Ali subota. Subota. Ja moram da im pokažem ovo. Ja, pogledajte sad meso kako je. Ne mogu da ga nagnem mnogo, što ne znam da li će da vidite, ali je vrhunski. Vrh. Da, šta ono nismo rekli? Zapratite, lajkujte i šerujte vi. Eto. Neno ne vidite zato što Nena jede preko puta mene. Prosto takva je situacija da nema svetla dovoljno i ako bi ona sela pored mene ne bi mogla da se vidi. Ne bi u stvari mogu ni ja da se vidim. Tako da, ako odemo na svetlo tamo gde je jako, onda verujte mi, skuvat ćemo se. Napolje ima, ima 30 stepeni napolje. Mislim da ima sad još više. E, ono što ste vidjeli da Nena je rumena onako, je zato što je bila napolje, igrala se. Da. Em sam znova zato što, brate mili, znači toplo pakao napolje. A ovo drugo meso, drugo parče što sam sad uzeo je tako mekano. Ovo? Ne znam od čega je. Je li ovo? Ko je? Ne znam. Ja sam probala ovo makice žilavo. A probaj ovo drugo. Ovo drugo. Pogledaj ovo drugo meso, ovo. Samo ga stisneš ovako, gledaj. Gledaj. Uopšte ne treba da ga... Pogledaj. Znači, ovo je ludilo. Ovo je ludilo. Meni jedino ovo meso dobro ovde. Ovo meso isto dobro. Kako? I ovo meso isto dobro. Pa kaj? Ovo tu pored. Ovo belo? Da, da. Pa pileće? Pa da. Ali ovo meso, bravo, ovo nemoguće, evo. Da. Čekaj da oni mogu malo bolje da vide. Gledaj, znači ja ovo samo stisnem ovako. Znači, nevjerovatno. Skuvano je baš dobro. Meni baš tako neće, vidi. A probaj drugo. Neće ni drugo. Dobro, malo će. Ovo je moja preporuka. Znači, 1100 dinara vam košta taj nedeljni ručak. Ja ne znam, ovo ima još sigurno, ali ja ne znam šta sve ide uz njega. Iskreno, nemam pojma. Nisam navikla na ovaj sos. Malo ti se zato što ja i ti sami živimo, ja to ne kuvam. Znaš, kad bi bila veća porodica, onda bi se nama isplatilo da pravimo i tako neki veći ručak. Ovako ja spremim nešto na brzaku.
Pa nećeš da praviš sto svade za jedan tanje. Praviš sto sa više. Ovo je stari oni. Ovako su nekad bake pravi. Ali ja ovo na ogon nisam uopšte navikla. Znaš ga ne jedeš? Jela si u vrtiću? Nisam. A piletina, brate, piletina se raspada, gle. Da. Ubacit ću vam slike od lokala u toku videa. Ima mnogo lepih detalja u lokalu, tako da bilo bi lepo da vam to pokažem da vidite. Ima tamo neke glave ulovljene, ne, od nečega, ne znam čega. Srndača. Čega? Srndača. Šta je tu? Možda sam neka čula. Ako je srna ženska, onda je srndač. Ja! Isto srna, ali muška. Pa da. Kako vi klinci kažete, muž od crne. Muž od crne. Pa da. Možda i dečko od crne. Zavisi. Gde su se upoznali? Zavisi. U šumi negde. Na kraju su se venčali. Stvarno? Venčali, venčali, došlo lovac, piju i ode. Gde su se venčali? U crkvi? U šumskoj crkvi. U šumskoj. Sa dobrim vilama. Domaće meso, domaća hrana, domaće povrće, domaće sve, domaća supa, domaće ljudi. Dođite i uživate ovde. Znači, mi smo ovo omlatili, ja i Nena. U stvari, ja jesam, Nena nije. Kako? Snimit ću vam sad i Nenu da vidite kako ona jede. Ovo je stvarno lepo. Sos je, Nena kaže, neobičan, malo je sladunjav, ali to je oni stari, tradicionalni. Neobičan je kad mi nemamo stare bake koji će da nam pravi to. Anče, nekad si tako pravio? Ne bi se da... baš da kažem da... a matice mi se baš... I tako da. Enči, kako je? Super. Dobro je. E da vidimo Nena kako se bori. Šta bi Neno? Sos. Hm? Iskreno sos. Šta sa sosom? Pa... lako tebi da ti kad ti je stopu, ja ga nisam nikad ne... nisam ga nikad nijel. Meni je super taj sos. Pa da. Ti si ko sad tu jel? Jesi uspjela pojedeš makar pola? Da. Jesi, ja? I evo nas, nastavljamo ovde, znači šta je stiglo. Stiglo hrane. Enči, ste videli šta je dobilo. Znači, da puknete od hrane. Ima jabu. To je ono što se zove nedeljni ručak, je tako? Je li ovo sve uključeno u taj nedeljni ručak, što i rimflaž i sve? Znači prvo ono su... dobro, rimflaž. Znači malo gore, malo piletine, šargareba, krompir vareno, sosovi, beli, crveni, sve zavisno. Posle toga, znači ovo šnicle, neki prilog, da li pomfri, da li grašak, da li spanač, šnicle, neke su šnicle, neke su ove kamenadle, znači uvijek neka ide posle toga sa nekom salatom. Jedno paradajz, kupus, kada je mišano, tako koje, neka je kolač, uvijek svaki nedelje drugačije, ne, sad
baš nedlje. I cena toga svega 1100, tako? Da, znači u prošlom je bilo 3 leće. Danas, da je nedelja, ovo je ledene kocke. Znači to je sve, ta jedna po jednoj osobi je 1100 dinara, tako? Da, da, da. Dobro. Čuli ste, 1100 dinara košta. I sve ovo dobije jedna osoba, znači, ako pojedete, alal vam čufte. Znači, ja ne znam. Pogledaj salata, znači, salatu nema šanse da pojede, pogledaj. Ima. Pa je, nema šanse da je pojede neko. Ima. Ali nema šanse da pojedete. Ja ću salatu odmah, znači. Garanti. Griđi. Makice su vrući. Vrući, dobri. Ajde da vam pokažem ovo što sam ja isekao, što sam splitovao. Ne, mislim da sam to vidio na kameri. Ajde, kako je dobro ispečan. Oh, je odličan. Znači, dobro ispuhovano, još je vruće, mora paziti. Se ne izgorimo. Znači, dobijete supu, onda onaj rifleš, onda dobijete ovo, i onda na kraju kolač, hleb, salate, sve to ide, i to je 1100 dinara. Ali nema šanse pojeti. A šta će, na primjer, danas da bude za 10? Ne znam. Pa da, na primjer danas je nedelja, eto, na primjer kao, bila bi gledanje. Danas je subota, ali u stvari je nedelja. Da. Ovo je borba, ovo da pojedete. Ja već teško vodim. Ja ću još teško. Još teže. Pomislit će ljudi da smo snimali ovo iz 5 puta. Neće niko da nam vere. Nismo. Like, subscribe, share. I zapratite kanal. Znači, iz Vršca imate 40 km da dođete do ovde. Iz Beograda imate nešto malo više. Ali svakako kad hoćete da provedete lepo vreme sa porodicom, malo se potrudite i dođete i to nije skupo, verite. Ovo je jedan meni što za jednu osobu mogu pojedu dvoje. Podele, koma. Znači ovo je prijako. Drugo. Ovde su vam jezera, ova Belocrkvanska ime 9. Kad dođete sa porodicom možete ovde da malo se kupate, dobit ćete jezera, onda dođete ovde na nedeljni ručak, ali rezervišite samo pre toga. Jako bitno da rezervišete, da bi oni znali da vas imaju na broju. E sad. Lepo je da dođete i da vidite ovaj jedan restoran. Ja ću vam staviti slike, ovo ima gomilu slika. Dosta toga ću još i snimiti. Danas je taj karneval Mimoze, pa smo snimali, to su uglavnom stranci neke koji dolaze tu, ja ne znam ko su, pitaću. A muzika vam je ona, starogradska. Basika. Starogradska, tamburaši, lepa muzika, opuštena. Nema tih turbo folkeva. Nema to što vam na tim ne voli. Mora da seču. Mogu da jesu. Samo da vam pokažem ovo. Znači, da vidite poh. Znači, vrhunski. Odlično. Ovo je top. Ovo je, meso se kida. Odlično. Vruće. Ba si sad ovo, vruće. Vruće, da. Ali da ne bude da jedemo prstima.
ali ovo sam morao da vam pokažem. Nena napreduje. Ja znam što će od mene najviše dobro. Šta? Meso. Kupus. Hm? Kupus. Kupus? Ne znam uporom. Kao zeka. Još mogu vam porasti ovaj tu zub, budem. Kao zeka. Sam izađe zubi i gotovo. Da. Ja, pa... Nema šanse pojedete ovo. Ili ako pojedete, da znate da ste baš puno, onda je. Baš je preterano. Ali odlično. Stigla Nenči. Nenči, pa šta ti ovo ovde nisi sredila još? Pa šta ćemo sa tim? Ne znam. Hm? Ja ne mogu to da pojedem zato što mi je sos, eto, to me hoće. A? Sos me hoće. Šta fali sosu? Nisam navikla na to. Taj sos, nisam navikla. Kako nam igraš? Šta je to, krompirići? Mhm. I? Krompirići. Kupu salata. Krompirići, kupu salata? I ovo je šta? Beš. Nije bijačka. Hm? Nije bijačka, nego ne znam šta je. Pohovano meso. Pohovano meso. Ima ovde nešto stiglo. Još kupu salata. Da, šta će da radiš sa ovim ovde? Jel da? 100%. To ću ja da pojedem. Ajde, njupaj, prijatno, Nenči. Hvala za pođem. Evo nas malo napolju. Idemo da se prošetamo, jer ne možemo toliko da pojedemo. Stvarno nismo mogli da pojedemo. Ja pogotovo, a Nena je odustala već kod Rimflaža. Međutim, Nena je našla ovde jednu životinjicu. Magarac jedan koji hoće da dozvoli da se jaši, pa sad Nena hoće da ga jaši. Ajde, idemo da gledamo to, kako to Nena radi. Ostanite uz video. Evo, tu je Maga. Maga je tu. A ovde su šta, mali prasići? Evo ide. Jao što su slatki. Pokušavam nekako da ih pomažem. Pa to su vijetnamski, ne? Polo vijetnam, polo divlji. Polo divlji? Što su se slatki? Ja bih sad... To je ono što si ručkala, ne? Nije. A nisi to ručkala? Nisi. Nisi, ja. O, jako si to. A, jesu slatki? Ja bih ga pomazila. Gude. Iju! Iju. Lako jedan ja. Čekaj da probam. Neće da dođu. Neno, Neno! Vidi ga što je sladak. Dođi. Ručkaj. Da ćeš i kameru malo da njapiš. Ajde. I sad moramo sa GoPro, pošto je krenula kiša. Pa otku znam, možda krene jače. Neće, ovaj je odbio poslušnost, Neno, neće da se jaši. Ba ste jaki. Jel jes? Jes, gure. Aj, guraju se. Guraju se? Guraju se, dođi. Hoće da jedu. Dođi. Oni ne sisaju sad, ne? Ne. A koliko imaju? Koliko stari? Mesec, dana, tako. Dođi. Dođi, slobodno. To ćete da gajite ono za... Za... Kako se kaže, 100 kila? Tovljenike ili... Pa tako, 80 kila. Da. Dođi. Da, imaju dobro meso. Nisu baš dobro. Da, oni su.
Nisam vam rekao, ovo bi trebalo da zaustavite video pa da pogledate. Nena će se sad voziti sa instruktorom, to je sin od vlasnika Banatskog raja restorana. On inače vozi kvadom ove ture, ide Zagajička brda, Jasenovo, Češko selo i bla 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 bla. Vi to sve možete tu da vidite na ovoj ceradi i taman da vidite sad će Nena otići da se malo provoza sa njim. Neće ići u javni saobraćaj, idu tu malo samo po dvorištu. I jako interesantno, znači kad dođete u Belu crkvu, znači na jezera na kupanje, onda dođete ovde da ručate taj nedeljni ručak i možete popodne kasnije da idete, ima mesto na kvadu za dve osobe, znači možete da idete sa tim kvadom u obilazak, na primer skroz gore, vidite, do Zagajičkih brda. Što po meni nije uopšte loše, jer tamo je jako lepo i od ozgod, znači, jako lepe fotografije možete da napravite na tim Zagajičkim brdima. Tako da to je po meni ono, ja ću ga sad pitati koja je cena, a on može da kaže cena te vožnje. Ranije je davao kvad na rentiranje, iznajmljivanje, ali štete su velike i mogu da budu velike, tako da to više ne radi. Ali, pošto je on instruktor, on može da vas provoza bilo gde, znači, ture su velike, tako da to nije ništa što traje 2 minuta, 3 minuta, to je tura sigurno pola sata, sat, možda i dva. Eto, pitaćemo njega, pa neka on kaže, uvidimo. Evo ga kvad, evo ga kvad, evo ga instruktor. E, samo ne pišu nam cene, ne pišu nam cene, kaži mi samo koliko su cene da ih provozaš do... Trasa je 100 km. Dobro. Idemo, znači, Češko selo, to je 10 evra, pa sve je na gore. 10 evra? Da, 10 evra. Pa to je 1000 dinara, to je ništa. 1000 dinara. Idemo, koliko znači, traje to? Sigurno ima 2 sata vožnje. Pa traje tako oko 2 sata. Znači, cela trasa traje 5 sati. Znači, iskupate se lepo na jezeru, dođete ovde da ručate evra, ovde. Znači, sve je... Sve žabe, bre. 70 evra, znači, cela trasa oko 5 sati traje. To, pa to je ceo dan onda, malo te da, ne. Da, tako. Pa dobro, kad dođu na ručak ovde, da, da. Nedeljni ručak, naravno. Nakrkaju se, sednu i izvozaju. I onda idemo vožnje, da. A pre toga nek idu na jezera da se kupaju. Može. Ajde, uživajte. Ovde ti je gas, vidiš, evo, tu ti je gas, ajde, stavi ruku. Ne, ne, jak gas, polako. I neću. Polako. Malo prašine, ali to je normalno zato što je kvad terensko vozilo, tako da Nenči se voza, uživa. Dosta, dosta. Dosta bilo. Bilo dosta. Da. Jel umeš da siđeš, sine?
I kako ide, a? Ide. Čudo, jel radiš akrobacije neke, ne? Radim. Stvarno? Može, šta hoćeš? E, sad se spremite. Au, au, au. Ali ovo ide čudo. Ali ovo ide čudo, e. Ju, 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 bruka kako ide. Ovo je bruka kako ide, e. Bruka kako ide, e. Da. Uvijek se nije raščistilo. E, sad gledaj. Eto, gledaoci moji dragi, ako niste imali prilike ovo da vidite, sad vidite. Kao metak. Da. Is. Svaka čast, nema šta. Ide kao... Ludilo. Metak. Koliko kubika to ima? 650. Je li to onaj CF ili koji je? Vodeć. Ne, ja sam... 53 konja ima. Koliko? 53 konja. Ubre. Pa kao traktor. To ide kao mećao. 4 puta 4 ima blokade, znači... A kaži mi koliko troši? Pa troši oko 15 litara. Zavisi kako se vozi, ako se šlajfuje. Samo za uživanje. To je samo za uživanje. Samo za uživanje. Za šumu? Da. Kakav je u šumi, u blatu? Ekstra. Ide dobro? Ulazi u vodu. Znači do ovde može da uđe u vodu. Nemoj da se... Može i na dva točka da se digne ovako i da se vozi u vodu. Ti, brate, celu onu gat plažu pređeš kroz vodu, brate. Ono plitko tamo. Svaka čast. Ide mašina. To je napravljeno za to. Da. Znači, ljudi, ako niste ovo videli, evo imate ekskluzivnu priliku da vidite uživo. Ni ja nisam video ovo. U stvari, jesam video na nekom motoskupu kada onaj Dejan Fabijanović diže na... na... prednja dva dižu vis, da. Onako, pa onda, ali to nemoj, ti imaš kuku, ja mi. Imam kuku i onda udara. Nemoj. Udara, nemoj, nemoj. I može se prevrnuti, nemoj nikak. Pa, to je opasno. Ne može, odmah nagib ide. Nagib. Odmah ide na. Samo automatski. A probao si? Da. Probao si? A može i na dva ovako sa strane. Nemoj to. Da. Nemoj. Svaka ti časti. Ide ekstra, ide. Ima tebi je ovde Bela crkva i sva ova jezera, ti sa njim svu, sve možeš. Sve sa njim, znači svuda prođe. Se registruje to, registruje? Da, da. Kao traktor se registruje, vozi se na B. E, sad imamo i gosta. Dobro, vi ste domaći, imate da, prednost. Ba, e, hvala puno za vožnju. Ništa, hvala za Neno. E, se zahvalili, nema Nena, otišla kod magarca. Da. Hvala puno. Ništa. Prijatno. Vidimo se. Ajde, tu smo. Ljudi, ja ovo nisam mogao da pojedem sve. Ostalo mi je, evo vidite koliko je ostalo. Znači, ovde. Međutim, ni to nije kraj. Došao je desert koji, pogledajte kako izgleda. Bili smo napolju, Nena je pokušala da jaše magarca. To ćete da vidite, isto ima video. Vruće je, prskala je neka kišica. Pakao je vreme. Bilo je dobro. E, ajde da provamo. Desert. Desert je top. Znači, evo ovako. Pogledajte kako je kremast. Odličan je, nije mnogo sladak. I kremast je, baš je super. Baš je super. Dragi naši prijatelji,
Nadam se da ste uživali u videu. Nadam se da vam se dopalo. Nadam se da ćete odvojiti malo vremena da posetite ovaj restoran. Ovo je etno selo Banatski Raj u Crvenoj crkvi. Odmah blizu Bele crkve, 5 km od Bele crkve. Udaljeno. Vrlo blizu Beograda, vrlo blizu Pančeva, jedna oaza mira, raj. A za one koji vole da jedu dobru i kvalitetnu hranu je vrhunska. To je bilo sve od nas. Ja i Nena vas puno pozdravljamo. Kažem, zapratite kanale, lajkujte, podelite. I to je to. I ćao!